baš lepo. I ja bi na ekskurziju ako hoću neko da me povede. Pričamo tako da kao pitamo se što bi rekao naš narod i onda kaže da je sin na ekskurziji maturskoj u Rimu sada trenutno. Pa da. Baš lepo. Da. A čera u školi? A čera u školi. A muž tu s nama? Pa naravno, njega sam povela. Kao i uvek, ne možemo bez njega nikada. Šofer. Naš glavni ovde. A mi smo se već pozdravili, nego sad ovako za javnost i za sve to. Dobro nam došao, ništa vas, bez... Bolje vas našao. Vas i vaše podrške. Bolje vas našao, hvala. Uvek. Podrške uvek. Tako je. E, to je recept zdravog odnosa i braka. Ako i sve. Ako hoće da se preživi, podrške mora biti. Znači, ne bi me bilo ovde da nisam podrška. Može i tako da se gleda. I moj muž bi se složio skroz. Samo ko hoće da prizna. Bravo. Treba biti iskren. Šta im radim, Olivera? Pa su tako fini. Ne znam, fini. Rekla sam da bude fin. Jesi mu rekla i to je to? Da. Uvek je on fin. Aj, naravno, tu. Da. Znaš, Olivera, ja ne znam stvarno da li ima neko koje ne zna jer se družimo već, ja nemam pojma koliko godina, Olivera. E, pa evo već, ovaj peti put. Jel' tako? Pa da, mislim, jeste. Nazad, ja ne znam, već godinama se znamo i što mi je divno što tako već imam ovde ljude koje volim i koje, ono, već sam prijatelji postali. Olivera nam je tu, kao što je rekla, peti put i Oliverine čarolije na Instagram profilu, a onda, ako se sećate, pa je donosila pile. I to ne samo oblik torte, što je bilo prase ili pile? Čekaj, prošli put je bilo prase, da, pa slanina, pa... Ali tu je bilo i pravo pile pečeno, mislim, svega tu, to da... Kao da pravim uvijek neke gozbe velike, bude domaćin se. Zato što da čuje šta mi tu pričamo, šuškamo i onda da ispunjeve tako dama svima želje. Naravno. Da, naša Olivera. Da. Eto. A i vama ispunjava da se ne lažemo, je li tako? Ne. Da. Olivera, šta nam danas ti praviš onda? E, pa danas pravimo banana tortu. Dobro. Tako da krenemo, znači... Da krenemo. Postoji... Ja, pa nisam videla do sada, ja to... E, pa eto, malu torticu. Vidjet ćete posle tortić. Svašta ima. Ja moram samo malo da pogledam, što ne donesemo tu? Ko? Može. Pa da stoji kad je lepo tako. Može. Pa pogledajte. Može. Evo. I cake popsi. Što kažete? Ili ima 15 komada? Za vas 15-oro. I mafini i ove krofnice. Krofnice. I cake popsi. I svi su tako plavo žuti. Žuti. Vidjet ću zašto. Vidjet ću zašto. Da. Ok. Na što mi sam asocijala? Sada si mi dala zadatak. Da razmišljam. Šta je plavo žuto? Ljudi, imate neku asocijaciju? Ok, ne praviš zastavu, ne praviš. Ne, dalje. Plavo. Pa plavo je more, ali što je žuto, sunce. Sunce, ja. Ne, nešto što ima na sebi ili tako plavo i žutu boju. Pa i vezano sa bananama. Sladoled. Vezano je sa bananama. Sladoled? Da, ima sladoled. Imali smo uskršnje jaje u tim oblicima. Aj, sad mi zadajete asocijacije, sve, kuda ja pamtim šta smo sve pravili. Deči sladole, dajte. Da, ledinu, ja sam jela, tako se zove. Ne znam. Plavo, žuto, zeleno. Ne znam. Ne znam. Sada bi bilo dobro kad bi imali uključenja, pa da mi se ljudi javljaju. Da, šta bi bilo? Olivera. Dobro, ajde, vidjet ćemo. Dobro. Ja ću da se motam slučajno pored frižidera. Da, ne otvaraj. Da virnem. Ovako. Ništa, kako se prije, samo ti radi. Da samo radi, dobro. Da zaključam frižider. Ključ kod mene. A vi znate? Ne, ja vam znam. A vi ste vidjeli? Ne. On me podsjeća kad sam išla sa bioskop sa Janom. Ovo su oni mali. Kako se zove ono što Jan voli?
On je Domika. Trebera con la papaya. Pa oni mali. Minis, minionsi oni. Je tako? To, eto. E pa sad. Bravo, Tamara, bravo za muziku. Sam imaju u vidu sva dešavanja okolo, molim te. Znala si već da dolaziš. Da. Nije ti prvi put. Juh, razmišljala sam puno. Ovako. Ajde. Ovdje smo spremili tri belanca. Dobro. Uvrtimo jednu koru. Ide tri kore. Znači, ukupno 9 belanca bi trebalo. Dobro, znači da govorimo za jednu koru, pa onda bi još 2 puta tako. Da. Dobro. Ovdje smo uvrtili 3 belanaca i ide 3 kašike šećera. Zbunili ste me. Ne, pa vidiš da je sve zbunila. Sve to. Ti si nas u stvari zbunila, Olivera. Od tebe je krenulo. Dobro. A zato su banane. Lepo si mi rekla na početku. Da. Eto, ali nisam. Dobro, dobro. Onda ćemo ubaciti jednu kašiku brašna. Kašika jedna ide brašna? Jeste, da, na jednu koru. Okej. To je to. Malo ćemo promiješati. Može i ručno, naravno. 3 kašike mlevenog lešnika. Lešnika. 3 kašike mlevenog lešnika. Dobro. I? I? To je to. Onda ubacimo malo izrendane čokolade crne. Možda oko 50 grama. 50 grama, to je na jednu koru, je tako? Da, na jednu koru, da. Dakle, ukupno će trebati 150 grama, ali ne brinite, recept je odmah posle emisije na Instagram profilu. Naći ćete i na Instagram profilu Praktična žena, ali i na Oliverine. Skoro sam rekla kućne čarolije. Oliverine čarolije. Čarolije, da. Uskoro ćemo i vidjeti Instagram profil. Dobro. Ovo ubacimo u kalup, recimo 24 cm. Uključimo rerunu na 200. Uključene, boga mi već ja. Na 200. Opa. Znam, teška je ova. Da. Treniramo uopšte, nisam ove, vidiš, a ja čala za tu. Treniraš? Za tu vanglicu. Jeste li? Kad si počela? Odavno, možda ima 3 godine. Oho! Ali stalno sam u nekom treningu. Ali ono je intenzivno. Da. Pa si u treningu. Pa da. Evo ga. Onda ubacimo. Može? Da. I peče se tako 10 minuta. 10 minuta i tako još 2 kore. Ok. Potam. I to je to. Možemo da... Treba će ti to da ću ja dati operem ako ti treba. Ajde. A ti nastavi tamo gde... Šta sad praviš u stvari prvo da kaži? Ovako, ostalo nam je 9 žumanaca. Dobro. I to ćemo ovako umutiti malo sa šećerom. 9 kašika šećera. 9 kašika šećera, dobro. To. Onda ćemo staviti 3 pudinga od vanile. 3 pudinga od vanile. E, zato si tamo stavila ono mleko da se gre, da ga vratim nazad. Da. Ok. Pa dobro, malo ono je ugrejano. Evo, to ću vratim. Opa. Ustavit ću ovdje. I malo mleka, 800 ml mleka. Da, i malo smo odvojili. Znači, do ih 800 ml, malo si odvojila tu. I sad ću vratiti ovo zagrejanu. Dok ti to radiš, a ja ću fino da gledam tvoj Instagram profil. Da vidimo. E, poznata si po tome što praviš one 3D torte. 3D torte, da. Eto, tu imate ovaj albume. Ha! Kakva zlaninica dobra. O, možeš meni ovu jednu. Ali pravu ako mu. Ovo je torta, verovali ili ne? Aha, ovo bi sad već deca htjela. Tata, vrati Tamara, tu nam vrati. Dobro. Ovo je... I knjige možeš da napraviš, pogledaj, molim. Da, to je bilo Evanđelje. Evo, čuveno prase. Jaj, imaš i životinjice. Evo ih, ma predivno, i bilijar. Da. E, stvarno si čarobnica. Nisu slučajno ovo čarobnice što piše. Ja! Sa sve čebetom ispod. Pa predivno. Ovo je bilo za bliznakinje. Za bliznakinje, koja? Da, vrteška. Ovde? Da. Aha. Sa vrteškicom. Da. A, predivno. Stvarno lepo, jako. Ko ti uvijek nešto novo imaš da izmisliš? Pa da, ideja. Imaš baš.
A voliš svoj posao? Pa joj volim. Znam. Ajde, ono, pravim tortu, popravim, ono, lagano je i onda kad krenem ovaj, da ukrašavam, ono, baš uživanje. Vidi ovo tu isto. Jo, ja, evo moj Nikola. Moj Nikola. Aha, tu. No, tu sad kad se spremao bio? Ne, to je bio na nekom rođenu. Rođena. Da. Oni druge. Rekao, kad je bila matura možda, jel tako nešto? A pa nije još matura ovaj. Tek... A, da, sad je tek ekskurzija, pa onda tek matura na kraju godine. Da, da, da. A tu smo i mi. Ma ko je ovo tu? Tu ste nas dvoje kad ste bili se uzimali. Da. Venčanje. A bila je skoro godišnjica, da. I ja. Ti si uvijek bila mršava i zgodna. Pa eto. I ti isto. Da, ne. Da, ne, da zastavljamo muškarci. Koliko godina braka? 19. 19. Da. 18 smo progurali. 18 smo progurali. Znači, za 20 idemo negdje, jel? To te kažem. Gdje vodiš za 20. godišnjicu? Kaže 18 na puno leco. To tek treba da budem ubeđen gdje ćemo biti. Evo, sad si ubeđen. Pa vidi, sad smo dve, tako da ne možeš nikako da odbiješ. Da. Jer ako nas dve zajedno kažemo, a još koliko ima žena ovdje? Jedno, druge. Još nas, ukupno 17 žena. Do sad nisam ništa odbio, tako da sumnjam da ću to smeti. Ne smeš ništa. I to je rešeno. I to je rešeno. Smatrate da sam običao. Da. E, sad samo da izaberemo gde? Ne znam. Nek izabere. Izabraću. Ima godinu dana da izabere. Naravno. Da, imaš fore. Ima vremena. Nešto lepo da bude. Ona će da izabrati, to je. Ja ću samo da klimnem glavu. A dobro, kao kobajagi bar ponudiš, pa kao... Da, daću neki predlog. To. Okej. Okay. Da, da. Se njen usvojiti sigurno. A naravno, kako drugačije. Čekaj, a što je od tih 19 do sada godina, koje su bile najlakše, a koje najteže? Ti nemoj da ga gledaš tako. Muti to tako. Evo, skoro gledam. Da vidim šta ćeš da kažeš. Pa meni lično su najlakše sad ovo kako su deca starija, pa mi je lakše. A ono kad krevete u brak, pa 100 problema, deca mala, sve je teže. Mislim, meni je bar bilo teže. Sad već, ja mislim da ne postoji stvar koja može da me izbaci iz koloseka. Ali ono, u početku je bilo, baš sećam se kad je se prvo dete rodilo, i kad su oni došli iz bolnice, ja to veče sam bio uplašen kao nikad. Šta sad? Šta ćemo s vremom? Kako, šta? Mislim, ali sad kako su odrasli, mislim sad. Sad sve je rutina, bukvalno mi je savršeno. Da. Teško mi je bilo, verujte mi, jako mi je bilo teško u početku. Ej, verujem. Jer ljudi, mladi stvari, ne znaju kako to izgleda stvarno. To se vidiš na filmu, seriji ili odeš kod nekoga malo. A kad ti to ono svaki dan, to su, šta sad? Nic spavam, nic jedem, nic kuću, šta ću s tim detetom, jel da? Ne kaže se džabe, iskustvo se stiče godinama. Tako je. Baš to. Naravno, baš to. Ali na kraju ispadne sve lepo, to je suština. Jel tebi te godine bila najteža? Pa jesu, pozajedno, da. Isto mislim. Pa da. Isto mislim, da. Sad je super. Da. Sad to neko su velika kaže, deca. Da, neko kaže kao velika deca, velika briga. Jeste velika briga u smislu sami su negde, pa ne znaš, znaš ovog brineš, ne možeš ti da budeš tu da ga, ali generalno je fizički lakše. A lakše je, da. Osposobili smo je, znači, da budu samostalni. Da. I jel da zavisi od onoga, a ti reći, ako misliš drugačije, koliko uložiš u njih kad su mali, koliko se stvarno daš, a to je jako teško, da ima veze kasnije kad porastu. Mm, jeste, tačno. Da. E što volim što nam dođete tako, pa se mi ispričamo. Ono, ko na kafu da smo izašli negde i sad... Kao, a torta? A torta, da. Torta, da. Ja sam skuvala fil. Evo, okay. Skuvala sam ovaj fil, ubacila sam ona žumanca. I ovaj a bilo je dva žumanceta tu sa strane. Jeste, da. I onda ubacimo ovaj, onu belu čokoladu. Da piješ vruće. Jeste, da. I to se ovaj, to se onda topi, topi, topi. Da. I tebi, evo, taj, ja ću taj do... E, a ovo je gotov fil. Jeste. Koje sam donela. Dobro. I jedan margarin se ubaci. A te kad se ohladi? Da, te kad se ohladi. Koliko ga staviš? Koliko gramima? Pa ceo margarin 250 grama ili mešano maslac margarin. Dobro. I to je to. Evo ja ću sad Maži. Umutim. Umuti. To je ono ceo fil. Sad u taj fil može biti prazan, znači okay. Tako. Dobro. A može se ubaci maverik sneki. Mleveni keks. Mleveni keks unutra. Da. Znači sve jedno. Okay. Kako ko voli. Dobro. Ja ću tamo da postužim nekoga, može? Može, može.
Treba slatka pavlaka, 300 mililitra slatke pavlaka. 300 mililitra, nju si već umutila. Tu su nju. Dobro, i imaš tamo banane. Imam banane, imam, pa ovdje imam 3 banane, mislim da je dovoljno za jednu tu tortu. Ok, i limun? I limun ćemo, banane ćemo umakati u limun, iz razloga da ne bi potamnile. Da, i to je to. To je to, ok. Ništa, onda možemo... Kore, 3 pečene su ti ovdje. Ćemo ovdje. Može. E, ovdje su pečene kore. Znači, ova koja nam se peče ovdje, već su tu 3 pečene. Da, evo, ja ću uzeti... Može. E, sad nam pričaj. Na prvu koru? Na prvu koru ide fil, ovaj žuti. Dobro. Onda ćemo poređati banane. Pa banane. Da. I tako još na sljedeću koru ili na sve tri? Ili na treću stavljaš ili ne? To je pitanje. Pa može i ne mora. Kako hoćeš, znači. Da. Ok. E, ovako ćemo sada. Kako ćemo? Banane uzimaš i umačeš u... Nataša, ovo je fantastično. Znala sam da je čokolada. Da je čokolada? Da. Okrenite da vidimo, ne verujemo. A čokoladni su. Znači, lepo. Fantastično. Fantastično. I taj mi se sviđa? Meni se sviđa. Meni je malo previše slatko. Samo malo? Samo što... Pa mora biti slatko. Ja ne preferiram slatko, meni je malo previše slatko, a inače je fantastično. A tato ste kako učala? Pa, možda. A već sam poručila tortu za ćerku. Već je? Već. U obliku mopsa. Pa ja, mi smo se dogovorili. Vi ste se dogovorili. Ti vidiš tu, Olivera? Ručio ti kod muža tortu. Da, za ćerkicu. Da, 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 ona voli. Samo pse. Pa super. Ne znam ja to super. Šalim se. E ovako, kad smo poređali banane, onda ćemo staviti malo mlevenog keksa preko. Dobro. I staviti mlevene lešnike. I još dodaš preko malo lešnika ono? Jeste, koje smo mutili ono i nismo... Koje smo mi malo, ali inače više sad tu malo lešnika. Da, onda kao lešnici. Dobro. I onda ide slatka pavlaka. To bude jako lepa torta. Pa da. Dobro, sad je druga kora. Njam, njam, njam. Da, druga korica. Dobro. I opet banane. I onda opet umačevo banane. Da, obično ja stavim kalup da se ne mrda torta. A, staviš kalup inače? Pa da, da sad... se tako stegne. Pa nema veze, to što pokazujemo. I onda ide posljednja kora i ukrošavanje sada po želji ko što hoće. Da, kad se to ohladi, sutradan može da se ukrasi šlagom ili fondanom, sve jedno, čvrsta je torta. Znači mora da stoji do sutra? Pa, vješemo mi onu tortu. To sam htjela samo da čujem. Dobro. Eto, to je to. Evo korice kakve su. Super je kora. Vi kakve su ove čokolade onako izrendane. Ma super fora. Meni se sviđa i ovako. Pa naravno, može i tako. Meni se sviđa tako. Da. Da, zove se naked cake. Eto, to je ta fora. A sada, pošto mi nije dala bila da virim, iako sam pogodila da su minjonsi u pitanju, da. Hoćeš ti? Ili sad smem ja? Ajde, može. Čekaj, samo da ovako uspješ da izvadiš. I jao, ljudi! Evo ga. Pa vidite. Gde ćemo stajati? Ali pazi. Samo još nešto, pošto je počela 10. sezona, ja sam smislila ideju da... Evo. Pa ti si car. Pa kako si znala da je 10. sezona? Mislim da okej, pričali smo, ali ne toliko baš. Pa eto, razmišljala, rekao šta ću. Uvek ona nešto smisli, baš si carica. Jesi, Olivera. Čekaj. A! Pazi. Evo ga. Hoćemo svi zajedno da pevamo. Neko. Neki spred, pa da. Ovako. Hoćemo svi zajedno. Dođi, Olivera. Ajmo. Tamo nas prve slavimo rođendan. Da. Gdje slaviš? Emin je
mu je za 9 dana, Nikoli za 2 nedelje. Ma je valjda. Da, tamo. Koliko rođendana. I naš 10 je ovde. Da. Vrenu priliku, ovaj, sad da iskoristim, ovaj, da pozdravim moju snajku, koja će uskoro biti ponovo mama. Ja ću postati opet tetka. Tako ga se emojte u emisiji, ona će se već biti porodiće se, da. I tako da je ovom prilikom joj pozdravljam. I stariju seku Sofiju. Divno. I naša 10. sezona, pa gde ćete više onda razloge za veselje i evo tebi za rođendan, da ne bude da mi nismo se setili tebe. Joj, hvala. Ovo je malo bila kiša. I od nas mali znak pažnje, nego da samo ti nama nešto donosiš ovde. Ali sve, sve, Minjon je... Mnogo je sladak, mnogo je sladak. Mnogo je sladak. Sjetite ga sad. Ajde,